Ajde da vidimo šta su to ni i šta su to nili kola. Ajmo recimo ni, nili. Ni kolo je i kolo koje je negirano. Znači, kolo se crta ovako. Sa ovim kružićem, kružić simbolizuje ostatak od negatora. Negator je truglić sa kružićem. To je kao da simbol da je na izlazu kola negacija. Kada u to kolo uđu x i y, iz to kola izlaze x puta y, pa sve to zajedno nadvučeno. Što znači da se prvo vrši množenje, pa se vrši negiranje. Faktički, to kolo je i kolo koje je na izlazu negirano. Znači ovde idu x i y, ovde bude x puta y i ovde x puta y negirano. Nili kola, sve je potpuno isto, crta se kao ili kolo sa kružićem, znači ovde idu x i y, ovde će da izađe x plus y zajedno nadvučeno. Faktički to je ili kolo, odnosno logički sabirač, koji je negiran na svom izlazu. Znači x i y, ovde će da bude x plus y, i kad se negira bit će x plus y, znači prvo se izvede operacija plus, pa njen rezultat se negira, što ovaj simbolizujemo tako što kažemo da je sve negirano. Znači nisu negiran x, negirano x pa plus pa negirano y, greška, nego x plus y pa sve negirano. Dobro. Zašto bismo se uopšte mlatili da realizujemo ni i nili kolima? Pa zato što su jeftinije u izradi i zato što su brža, zato što su prostija i prave manju latenciju. Faktički, način realizacije kola, fizičke realizacije tranzistorima je takav da je prirodno realizovati negirajuće kolo. Prirodno realizovati ni i nili. Kad se sastavlja kolo, kad se pravi šema kola, kad se tranzistori i otpornici i šta već vezuju, kad se poveže na određeni način, dobije se ni. To jest na malo drugačiji način dobio se nili. A da bismo dobili i kolo, obično i kolo, koje nama ljudima prostije, mi moramo faktički na ni kolo da dodamo negator kad ga pravimo. Znači da se doleme komponente koje negiraju izlaz. Tako da je sa aspekta elektronike, sa aspekta elektronske komponente i šema, ovo prirodno. A da bismo dobili ovo što je nama ljudima prirodno, mi praktično moramo da negiramo ovo. Što bi značilo da dva put negiramo ovo. Ista je priča za nili kolo. Tako da se prosto isplati realizovati uz pomoć ni i uz pomoć nili kola. Samo ni kolo za sebe je potpun skup. Ili drugačije se kaže bazis. Bazis kao basis, kao osnova. I ovaj nili je za sebe bazis. To znači da samo korišćenjem ni kola, samo ako iznaređamo ni kola na ko zna koji način, dobit ćemo bilo koju prekidačku funkciju. Dovoljno nam je samo ni kolo i ništa više. Takođe, dovoljno je samo ni kolo i ništa više. Znači, naše je da se odlučimo u kojoj tehnologiji ćemo da radimo. Jednom kad se odlučimo, odemo u prodavnicu i kupimo gomilu, recimo, nili kola i sav posao možemo da završimo. Ono što može da nas... Dokaz da je bazis, dokaz se relativno lako izvodi, ali nećemo da se bavimo time. Međutim, ono što može da nam bude... Ne može, nego što će mnogo da nam bude od koristi, a što bi trebalo da se objasni, to je ne kolo. Odnosno, šta ako se desi negde u procesu, u ovoj matematici, kada budemo prelazili od i ili ne domena u recimo ni domen, ili u nili domen, negde će nešto biti nadvučeno. Znači, nekako moramo da organizujemo negaciju. Negacija se organizuje banalno prosto. U ni domenu, organizuju se tako što dovedemo x i x. Jednu istu stvar dovedemo gore i dole i odavde će da izađe šta x puta x nadvučeno. A ako dohvatimo staru puškicu za bulovu, odnosno za prekidačku algebru, vidjet ćemo da idempotentnost kaže x puta x je x. Znači bilo koliko x puta x puta x puta x je x. Što znači da je ovo jednako x nadvučeno. Tako da se ovako pravi negator. U nili domenu je potpuno isto. Kad mu dovedemo x i x, ovde će izađe x plus x, sve nadvučeno. Ovo je idempotentnost, važi
i za operaciju plus, x plus x plus x plus x plus x je samo x, znači to je jednako x nadvučeno. I tako smo rešili negator i u ni tehnologiji i u nili tehnologiji. I sad apsolutno više nemamo nikakav problem da realizujemo bilo šta. Jedan problem koji možemo da imamo jeste kad crtamo šemu, ovo će da izgleda ovako. Šta ovo znači? Da ne pomešamo da je ovo plastika. Recimo, ako je ovo plastika kola. Ako tu možemo da čuknemo, to je plastika. Ovo je plastika negatora. Znači, tu možemo da čuknemo. Ovo nije deo negatora, to nije plastika, to su dve žice samo. Žica, pa zalemljena žica gore, pa zalemljena žica dole. Znači, to je u stvari jedna žica koja ide ovde i ta ista žica ide ovde. Znači, da ne spadne da je ovo neki pravougaonik koji je deo kola, u smislu simbola. Nije to deo kola, to su samo dve žičke gore i dole. Tu ljudi umeju da se zbune. Isto i ovde, znači crtat ćemo ga ovako. I to je u stvari jedna žica koja je razvedena gore i dole. Znači, mogli smo da nacrtamo i bukvalnu žicu koja ide ovako, pa onda na tu žicu zavežemo drugu žicu koja ide ovako. Znači, da nam ne bi izgledalo ovako idiotski, mi ćemo da ga uradimo sa ovim pravim linijama, ali to je ta suština. To je što se tiče toga šta su ni i nili kola i kakvi su njihovi simboli, koja je njihova funkcionalnost, kako realizujemo negaciju i kako crtamo te negatore u šemi. E sad, šta je najbitnije kod rešavanja ovih zadataka? Znači, prvo šta radimo? Ceo posao jeste da iz i ili ne, odakle krećemo, jer kad minimizujemo funkciju, mi ćemo dobiti izraz u ovoj tehnologiji sa plusovima, sa put i sa nadvučenim, da pređemo u ni ili da pređemo u nili. Zavisi koju tehnologiju imamo, da li je naša firma uvezla od Kineza nikola ili nilikola, mi moramo da odradimo neku matematiku kojom ćemo da pređemo iz ovog izraza u ovaj izraz, odnosno u ovaj izraz, da bismo znali šta na šta da vežemo, da bismo praktično mogli da napravimo šemu kola. Ta matematika je konceptualno vrlo jednostavna, samo što ume da bude zbunjujuća zato što počinju da nagomilaju se neki detalji kako razlažemo izraz, stvari se gomilaju, ali jedan isti princip se vrti ponovo. A osnova za taj princip je, ajde ovde neka bude ni, ovde neka bude nili. Osnova za taj princip jesu obrasci, paterni koje treba da uočimo u izrazu ili ako ih ne uočimo, ako ih nemamo, da ih izazovemo uz pomoć trika. A paterni su: paterni su nešto, bilo šta, to može da bude promenljivo, može da bude cela jedna jednačina, ceo izraz, znači ceo izraz koji imamo pravo da stavimo u zagrade, jel? Nešto puta nešto drugo, pa sve zajedno ispod jedne crte. Jedne crte. To je ni situacija. Znači, tu situaciju kad imamo, nju realizujemo jednim ni kolom. Jednim, precizno rečeno, dvoulaznim ni kolom. Isto za nili. Znači, nešto plus nešto zajedno nadvučeno. E, taj obrazac pokušavamo da vidimo u izrazu, da ga uočimo gde se nalazi. Ako ga ne uočavamo, kažem, pomoć jednog trika ćemo da izazovemo da se pojavi. Jednom kad ga izazovemo, onda ako treba radimo neke transformacije, ali idemo ka tome da nam ceo izraz bude u ovim. Ako radimo ni, samo da budu ovi obrazci. Ovo je obrazac, pa unutar prvog bloka opet zapažemo, znači unutar prvog bloka opet zapazimo takvu situaciju, pa unutar blokova opet zapažamo takve situacije i tako idemo u dubinu zapažujući takve situacije. Svaka zapažena takva situacija daje jedno nikolo. Ovo globalno nikolo, znači maksimalan blok puta maksimalan blok i jednom nadvučeno će nam praktično da poslednje nikolo u šemi, u našoj mreži, u našem uređaju, i to što izađe iz tog nikola će da bude praktično F, gola funkcija, gola, mislim kompletna funkcija.
a ono što unutar bloka zapazimo, novi obrazac u obrascu koji se pojavljuje, to će opet da bude neko Nikolo u prethodnom stepenu koje je vezano na ovo poslednje Nikolo. Pa ono što se nađe duboko, još dublje u njemu, biće neko novo Nikolo koje je vezano na ovo prethodno Nikolo. Pri čemu unutar jednog bloka obično neće biti jedan podblok, nego će biti dva podbloka, tri podbloka. Biće nekoliko komada, verovatno, pa unutar svakog od njih će da bude po nekoliko. Tako da recimo ovaj desni blok, u njega će da ulaze dva prethodna Nikola, jedno je ovo, jedno je ovo. Znači kako ceo blok razbijamo na podblokove i uočavamo te obrasce, tako ćemo da u stvari pravimo prethodna Nikola, pa njihova prethodna Nikola, pa njihova prethodna Nikola. I dokle tako razbucavamo, dok ne dođemo dotle da jedan blok bude jedna gola promenljiva. Kad dođemo dotle da nam svaki blok bude promenljiva, time smo praktično došli do početka kola, odnosno došli smo do mesta gde nam promenljive ulaze u kola. Za ni potpuno ista filozofija. Znači, ovaj jedan obrazac predstavlja jedno ni kolo. Ovaj jedan ovakav obrazac će da predstavlja, ajde da ga nacrtam, će da predstavlja jedno nili kolo. Šta sam još tu hteo da kažem? Ništa. Mislim da sam sve rekao. Ovo je f, znači to je izlaz iz funkcije, a ovo prethodno će da ima u sebi nekoliko verovatno ovakvih obrazaca, pa će tu da bude nekoliko, odnosno bit će recimo, ovde će biti neko prethodno Nikolo koje će da uđe u ovu, u ovaj ulaz ovog kola, ovde će da bude neko prethodno Nikolo koje će da uđe u ovaj ulaz, pa će svaki ulaz od tih prethodnih Nikola da bude vezan na novo Nikolo i tako će, znači od u posljednjem stepenu će da budu dva, u pretposlednjem će da budu, to jest u posljednjem je jednu, u pretposlednjem verovatno dva, u onom ispred njega verovatno četiri, mada ne mora da znači. I tako kako razvaljujemo ove blokove, dođemo do toga da u jednom nekoliko stepeni ranije dođemo dotle da u sve ulaze svih Nikola ulaze samo gole promenljive, time smo završili. E sad da ne zaboravim još jednu stvar. Desit će se situacije da imamo ovako. Ako imamo situaciju da nam je, da imamo neki blok puta neki drugi blok, pa jedno nadvučeno, pa drugi put nadvučeno. Ovo drugi put nadvučeno nas ne zanima. Naše Nikolo je ovo što je farbano. Znači blok puta blok jednom nadvučeno. To je Nikolo. I to Nikolo će da izgleda, ajmo malo tanje, to Nikolo će da izgleda ovako. Znači ovo je jedan blok koji ulazi u njega. Ovo je drugi blok koji ulazi u njega i ono će da odradi puta i negaciju i ono što bude izašlo iz tog kola faktički će biti nešto puta nešto jednom nadvučeno i to je ovaj kolorisani deo. A ova druga nadlaka, nju ćemo da realizujemo jednostavno pomoću negatora. Zakačit ćemo jedan negator u nastavku i taj negator će da doda drugu crtu. Znači imat ćemo nešto puta nešto jednom nadvučeno to što nam je stiglo u njega i još jednom nadvučeno to što je dodao taj negator. Tako da nema potrebe da nas brinu duple nadlake, onu drugu, pa 15 nadlaka da ima ispred. Dodaćemo 15 negatora, mislim to neće da se desi ujednačenje, ali to je logika. Nas zanima ova negacija što je najbliže, što je odmah do blokova, znači blok puta blok i direktno na njih zajednički kišobran i iznad njih dvojce. To nam je ni situacija, to nam je ni kolo. Ako je nadvučeno preko toga još jednom, nebitno, to se računa već običnom negacijom, rešava se tako što se doda negator. Ovo su dvoulazna ni i nili kola. Ako imamo više ulazno kolo, ja mislim da je više nego logično, ne znam samo gde da pišem, a ipak na novom papiru da napišem kroz crtam to. Znači,
imamo ni, mada je potpuno isto, imamo nili. Dvoulazno će da bude blok puta blok, pa zajedno nadvučeno, više ulazno će da bude blok plus blok, pa zajedno nadvučeno. Blok, kažem, zato što je u opštom slučaju može da bude promenljiva, to jest ako je, ako je elementarno, ako, ovaj, da tako kažem, ako je situacija da je jedno ni, odnosno ni ili kolo, onda je to promenljiva plus promenljiva, pa zajedno nadvučeno. Međutim, ako je složeni izraz, onda će neki od kasnijih stepena biti blok plus blok, znači svašta plus svašta, rezultat toga svašta i rezultat toga svašta ulaze u, u jedno ni, to jest ni ili kolo. To znači bit će blok operacije blok zajedno nadvučeno. Ok, to su dvoulazna. Više ulazna, vrlo je logično šta su. Znači blok ili promenljiva blok puta blok puta blok puta blok puta blok puta blok, svi pod jednom kapom. Pod jednom, ako ima druga kapa iznad, to je opet kao u onom slučaju klasična negacija, znači tu ćemo da dodamo prosto iza tog nikola negator, odnosno iza nikola nili kola negator. A izgled kola je ovakav, što je logično, znači više nekih grana koji ulaze u jedno kolo. Situacije sa dvoulaznim su češće, znači ako nam se traži dvoulazno kolo, treba da radimo dvoulazno kolo. Ako nam je, ako smo prepušteni sami sebi, ako imamo slobodu, onda ćemo da radimo ovaj više ulazno, zato što će prosto šema da bude jednostavnija. Šta radimo ako nam se traži dvoulazno, a recimo imamo više promenljivih? Pa grupišemo. Znači recimo imamo x1 puta x2 puta x3 puta x4, sve zajedno, na primjer. Ako nam treba dvoulazno kolo, mi ćemo to da uradimo ovako. Pa ćemo u jednu granu dvoulaznog kola da dovedemo x1 puta x2, u drugu ćemo da dovedemo x3 puta x4. I odatle će da nam izađe ono što nam treba. E sad, moramo da razrešimo ovaj blok, moramo da razrešimo ovaj blok, jer ovaj blok je čisto i, znači to je x1 i x2, ovo je čisto x3 i x4, a nama treba ni. E sad, da bismo iz i prešli u ni, odnosno da bi iz bilo kog izraza tipa i ili ne prešli u izraz ni, odnosno prešli u izraz nili, koristit ćemo se jednim trikom, a taj trik ćemo da vidimo upravo sada. Imamo neku situaciju datu kao i ili ne. Znači dobili smo šemu, shvatili smo kako radi, to jest nismo dobili šemu, dobili smo zadatke, specifikaciju zadataka. Pa smo na osnovu toga izvalili kako kolo treba da radi, shvatili smo, napravili smo tablicu istinitosti, minimizovali, dobili smo neki izraz. E sad taj izraz treba da realizujemo pomoću ni tehnologije, to jest u ni tehnologiji ili u nili tehnologiji. Tako nam se traži ta kola. To kolo je kupila naša firma od Kineza, nemamo drugo. I recimo sad nebitno da li je ovo opet minimalna forma, da li nije minimalna forma, recimo lupam da je f jednako x1, x2 plus x3, x4 nadvučeno, na primjer. E sad, ovo nam je i ili ne tehnologija, odnosno domen. Imamo i operaciju ovde i ovde, imamo ili operaciju, imamo ne operaciju. Čak i da nemamo ne operaciju, to bi se opet jel, zvalo i ili ne, zato što je to domen, to su te tri funkcije na koje imamo pravo, taj potpun skup funkcija. Treba da pređemo u nešto od ova dva. Ajde vidimo, recimo da pređemo u ni i da pređemo u nili. Znači šta smo rekli, šta nam treba? Za ni nam treba da imamo neki blok puta neki blok zajedno nadvučen, za nili nam treba neki blok plus neki blok zajedno nadvučen. Dobro. Ovde, ajde krenemo, znači x1 puta x2 plus x3 puta x4. A treba nam nešto puta nešto zajedno nadvučeno. Ajde ovde imamo nešto puta nešto, ok. Nešto kao imamo što liči. Međutim, nije baš srećno pozicionirano, ne završava nam posao. Ali ono što dibidus nemamo, to je nadvučeno. Nemamo ga nigde, neki, zapravo, moja greška, ovde nadvučeno. Ali to nadvučeno nas ne zanima. Treba nam nadvučeno duž celog izraza. Nemamo ga. E,
Kad ga nemamo, koristimo se trikom da ga izazovemo. Kažemo ovako. Ako nešto nadvučemo dva put, to nešto ostaje ono što je bilo. Znači, negirali smo negaciju. Dva put negirano, kao da se ništa nije desilo. Tako da mi imamo pravo da ovo negiramo dva put, a da se pritom ne izgubi tačnost. Znači, to će biti x1, x2 plus x3, x4 nadvučeno, dva put nadvučeno. Naše pravo ništa nismo promenili. Ovo deluje kao da sam podvukao ovaj izraz. Nije, dva put sam nadvukao ovaj. A to je dalje jednako. Evo nam blokova. Evo ga jedan blok. Evo ga drugi blok. Evo nam je operacija između njih i evo nam je nadlaka. Kao što rekao smo malo pre, ova druga nadlaka nas ne zanima, to će da bude samo jedan dodat negator. Ali mi imamo blok, operacija blok, pa zajedno nadvučeno. Možemo da se radujemo ili ne možemo? Ne možemo. Pogrešna nam je operacija. Znači, ovo je nili situacija, a nama treba ni situacija. Kako da se vadimo odatle? Pa pomoći će nam stari De Morgan, koji kaže, ako cepaš crtu na dve, menjaš operaciju. A to je upravo ono što nam treba, da promenimo operaciju. Znači, ako imamo neki A plus B, što je zajedno nadvučeno, to će biti isto što i A puta B pojedinačno nadvučeno. Cepanjem crte smo promenili operaciju, to je ono što nam treba, treba da promenimo operaciju. Znači, ovu donju crtu, što je odmah, što je najbliža, cepamo na dve i dobijemo sledeću situaciju. I evo nam ih opet blokovi. I eto nama ispravne situacije. Znači, imamo blok puta blok, sve zajedno nadvučeno. Sad možemo da se upitamo, ok, ova gornja crta koja je postoja, mi smo sad razbili donju crtu na dve i te polucrte, znači, su ušle u blokove. A sad zajednički kišobran koji nam treba za ni situaciju je u stvari ova gornja što je bila. Pa možemo da se upitamo, ok, a šta ako nije bilo ove gornje crte, šta bi onda bilo? Recimo da smo imali situaciju bez gornje crte, samo ova, pa onda kad razbucamo tu dobijemo golo ovo puta golo ovo bez zajedničke nadlake. Pa šta bismo uradili? Mislim, sad bih rekao, šta misliš šta bismo uradili? Pa ništa, udarili bismo još dve crte. Imamo pravo na to. I onda donju od te dve crte bi upotrebili za ni, da bude u sklopu ni ovog obrasca, ovog paterna, a ona gornja crta bi opet bila realizovana dodavanjem jednog negatora još i rešen problem. Tako da je to taj trik koji podseća na staru kolumbijsku izreku, kad ne vidiš nikakvo rešenje, izvučeš dve crte i rešenje počinje da se pojavljaju. Šta se ovde dešava? Znači, ovo ide u jedan ulaz Nikola, ovo ide u drugi ulaz Nikola i to Nikolo nam daje funkciju. E sad, sad bi trebalo da razbijemo ove izraze. Znači, ovo ćemo da nazovemo, recimo, izraz, to je blok 1. Ovo ćemo da nazovemo blok 2. Pa hajde vidimo blok 1. Blok 1 je x1, x2, zajedno nadvučeno, to je ona nadlaka što se iscepala. Op, gotovo, Nikolo. Znači, praktično imamo situaciju x1, x2. Evo da naglasim. To znači, ovo će da bude jedan blok, ovo će da bude drugi blok i ovo će da bude kombinacija operacija puta i crta. E, to je praktično prvi stepen kola. Kako razbijamo blokove, kada dođemo dotle da je blok u stvari samo promenljiva, to su Nikola na samom ulazu, znači prvi stepen našeg uređaja. Može da se desi da neka od promenljivih, kao što će biti ovde, bude nadvučena. Ništa, ulazi gola promenljiva, prolazi kroz negator i ulazi u to prvo ni
kolo. Strogo gledano, ok, onda pošto imamo negator pre toga, to neće da bude prvi stepen kola, zato što će negacija prvo da se obavi, pa formula ovo će da bude drugi stepen kola. Ok, to stoji, ali hoću da kažem, kad dođemo do toga da su nam čiste promenljive, ne izrazi u ovim blokovima, to je kraj, to jest početak. Znači, pošto mi hijerarhijski razvaljujemo, razbijamo kolo od kraja, od najsloženijih prema sve prostijim, kad dođemo do ovde, tu je razvaljivanje završeno, tu smo došli do najprostije situacije, nema šta dalje da razvaljujemo, jer nam čiste promenljive ulaze u kolo. Kod ovog bloka 2, eto, to je isto je, samo će biti ta situacija što je jedna promenljiva negirana, bit će nam x3 puta x4 negirano, pa sve zajedno nadvučeno, i to je u stvari ova situacija. Znači, ovde ide x3, ovde x4 čisto, pa na izlasku iz ovoga će da bude x4 nadvučeno. Negator realizujemo u istoj tehnologiji, znači ako smo u ni, negator je ni, gde smo samo razveli x4, razveli x4 ovde i razveli x4 dole, znači na obe nožice mu ulazi x4 i odavde će da izlazi x4 nadvučeno. I šta smo dobili? Znači, ovo je blok 1, ovo je blok 2. Znači, ovo odavde vezujemo ovde. A ovo je dvojka. Vezujemo tu. Jeste ovako da deluje malo konfuzno grafički, ali u suštini to je način razmišljanja. Mi smo prvo funkciju grubo razbili na dva bloka i dobili ovaj poslednji stepen kola, pa svaki blok smo razbili, dobili smo prethodne stepene, koliko ja vidim ovde za ni ili neće biti mesta, a možda i hoće. Ajde vidimo kako bi celo kolo izgledalo. Izgledalo bi ovako. Recimo, pustimo neće moći ovo. To jest moći će kad razmislim. To jest moći će, ajde ovako ću da ga rešim. Ovako. Znači, samo jedna ova žica ulazi u oba ulaza. Pa je ovo x2. x2 nadvučena, x3. x3 nadvučena. Znači, xkec, x2, x3. I onda kažemo, ovo kolo uzima xkec, x2 čisto. Uzima x-keca, uzima x-dvojku. Ovo kolo uzima čistu x-trojku. Gle, tu ima x-četvorka. Aha, dobro. Ovo uzima čistu x-trojku i nadvučenu x-četvorku. I sve to ide u jedan ni. I evo nam je funkcija. Ovo je konačno rešenje, ovako izgleda konačno rešenje, a ovo je način razmišljanja za dolazak do konačnog rešenja. Zapravo, ako ćemo strogo kako to treba da se radi, treba cela matematika da se uradi, i kad se uradi cela matematika, onda se nacrta kolo. Ništa, ja zvanično odustajem od ovog ni ili kola, to ćemo na sledećem listu, da vidimo tu matematiku kako bi izgledala. Izgledala bi ovako, znači x1, x2 plus x3, x4 nadvučeno. Pa ništa više, izgledalo bi tako, to je to. Ako bi bilo ovde više promenljivih, onda bi, recimo da ovde imamo 3, onda bismo razbili bismo ovo na grupu 2 plus 2 puta 1, pa bi onda one 2 morali ponovo 2 puta nadvučemo, zato što bi to bio čist puta, ne bi bilo ni, itd. Međutim, ovde nema više šta da se radi, znači otprilike to je ovaj izraz koji dobijemo, i onda taj izraz crtamo direktno, kažemo ok, idu x1 i x2 u ovo kolo, idu x3 i x4 nadvučeno u ovo kolo, to je x3 x4, pa ovo x4 nadvučeno, i to sve ide u ovo kolo. Tako da je procedura kod rešavanja ovih zadataka, radimo matematiku, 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 dok ne dobijemo takve strukture da su svuda, da svuda zapažemo ove paterne.
svaki sa svojom operacijom i nadlokom, operacijom i nadlokom. I sad je nezgodno da bojim, ali faktički to je opet ovaj pattern, ovaj obrazac, to jest ovaj blok versus ovaj blok, pa njihova operacija, pa njihova velika nadlaka. Tako da se taj isti obrazac ponavlja, znači od spoljašnjosti prema unutrašnjosti, kao kod fraktala, jedna ista stvar se ponavlja unutra, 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 unutra i tako dalje. Pa da vidimo i za nil, mada je, mada nema potrebe da vidimo. Šta nam je funkcija? Funkcija je x1x2 puta x3x4 nadvučeno. Znači nili kolo. Nili kolo radi neki blok plus neki blok, pa zajedno nadvučeno. Ovo je plus, znači neka DNF. Pa odmah vidimo da će to biti ni kolo. Kad dva put nadvučemo ovo i plus, to će biti nili, dakle dva put nadvučemo sve i ovde plus, eto je nili situacija. A devojci sreću kvari što je ovde u ovom bloku puta i u ovom bloku je puta, znači taj blok za sebe neće da bude nili, treba ćemo da promenimo operaciju, znači primenit ćemo de Morgana na njega i novi blok će da primenimo de Morgana i eto, to je cela filozofija. Znači kaže f jednako x1 x2 evo nam ga levi blok, evo nam ga desni blok, evo nam je operacija i evo nam je nadlaka. Znači evo je nili situacija i to će da bude poslednji stepen kola, to je kraj kola, samo što to nije ni nego nili, tu vas da grešim. I ovde će da bude x1, x2, ovde će da bude x3, x4 nadvučeno. I sad kaži neka to bude blok 1, a ovo neka bude blok 2. Pa da rešavamo. Znači blok 1 biće x1 puta x2. X1 puta x2 dve crte. Pa nam sad smeta operacija, hoćemo da menjamo operaciju, primenimo na operaciju de Morgana, donja crta se iscepala, gornja crta je ostala i evo nam ga nili. I ovo će biti ovde kec, dvojka. Mislim da je jasno da je potpuno ista stvar, bit će znači x3 puta x4, primjenom de Morgana razbijemo ovu unutrašnju nadlaku, x3 plus x4 nadvučeno, pa se sad unutrašnja razbija, spoljna ostaje, pa se ove dve poništavaju, pa će to da bude x3 nadvučeno plus x4, ovaj put čisto ispod jedne crte. I odmah se vidi nili obrazac ili pattern. I to će dati dvojku. Znači, taj kec ide ovde, dvojka ide ovde. Ovo se valjda osušilo. Tako da smo dobili kolo, celo kolo će da izgleda ovako. X1 nadvučeno i X2 nadvučeno. Znači X1 nadvučeno i X2 nadvučeno. Ovde idu X3 nadvučeno i X4 čisto. X3 nadvučeno i X4 čisto. I njih dvojica u ovo nikolo. I to je funkcija. Ako imamo više ulaznu situaciju i hoćemo da pređemo u dvoulaznu situaciju, koristimo istu logiku koju koristimo kod svega u ovim zadacima.
Ali ajde vidimo konkretno. Znači imamo recimo, šta da lupim sad, x1 puta x2 puta x3, pa sve pod istim kišobranom. I sad hoćemo to da predstavimo recimo ni kolima, ali nemamo na raspolaganju više ulazna, samo dva ulazna, znači nekako treba da svedemo ovo na dva ulaza. Pa okej, to je jednako x1, x2, x3, zajednički nadvučeno, pa ih grupišemo. Kažemo ovo će da bude jedan blok, ovo će da bude drugi blok. Dobro, samim tim imamo situaciju da ovde ide x1, x2, a ovde ide x3. Ovo dole x3, ok, imamo čistu promenljivu, međutim ovo je blok, znači njega mora da razvalimo dalje. X1 puta x2 je jednako x1 puta x2, dva put nadvučeno, a što je jednako ovome. Znači ovde ide x1, ovde ide x2, ovaj među rezultat će da bude x1 puta x2 jednom nadvučeno, znači ni, pa onda kroz negator i izaći će x1 puta x2 dva put nadvučeno i to je to što nam treba. Znači celo kolo će da izgleda ovako. Vertikale mogu da crtam, ajde nema veze, neću da crtam ove negirane ulazne linije, nebitno, jer sve što nam ovde ulazi je, mislim u opštem slučaju bi trebalo ovo čisto čisto pokazujem primjer. Znači prvo što stiže je ovo x1 i x2, znači x1 i x2 stiže u ne kolo, pa to ne kolo, da ga spustim da se ne sudarimo, će biti negirano, to jest ni, znači ni koji će biti negiran ne kolom koje je realizovan u ni tehnologiji, pa će nam tu izaći x1 puta x2 dva put nadvučeno, što je u stvari x1 x2. Ovde dole ide čisto x3 i to nam je kolo. Znači matematički gledano šta smo uradili, mogli smo samo da kažemo x1, x2, x3 zajedno jednako x1, x2 dva put nadvučeno puta x3, pa sve zajedno nadvučeno i onda ovo da crtamo, jer ovo je već spremno za crtanje. Znači imamo ovde blok nešto puta nešto jedno nadvučeno, pa druga nadlaka je samo negator i u velikim blokovima gledano jedan blok puta drugi, znači nešto puta nešto jednom nadvučeno, kompletno ni situacija. Za nili potpuno isto, x1 plus x2 plus x3 plus x4 recimo zajedno nadvučeno. Šta ćemo da radimo? Pravit ćemo klastere, znači pravit ćemo grupe. Koje grupe možemo da napravimo? Ovu i ovu. Da li treba da pišem posebno zagrade? Ne treba. Znači mogu samo da kažem, jer znamo šta ćemo da radimo s njima. Ova leva grupa, sama za sebe, znači imamo jel, ovakvu situaciju. I sve je to pod jednim krovom. Znači ove dve su jedan blok, ove dve su drugi blok. Kad pogledamo sam blok za sebe, sam blok je čisto x1 plus x2. To je čisto ili, nije nili. Da bi ga pretvorili u nili, naravno da ćemo da ga nadvučemo dva put. Isto ćemo da uradimo i sa ovim. I to je spremno za crtanje. Tako da je potpuno ista filozofija. Jedino što unosi donekle minimalnu komplikaciju u život ovde, to je kada nam je pogrešna operacija pa primenimo de Morgana, ali čudno mi čudo de Morgan, tipa hoću izraz x1 plus x2 x3 da predstavim ni kolima. Šta ću da radim? Uradit ću x1 plus x2 x3 sve zajedno dva put nadvučeno, pa ću da se otrasim od ovog plusa jer mi smeta i bit će x1, donja crta će da se pocepa na 2, x2 x3 ispod svoje crte, ostaće ova gornja crta. Evo ga rešeno, pošto je ovde ova crta i puta, to je već spremno za, to je već ni, i onda na nivou blokova ovaj blok i ovaj blok puta zajedno nadvučeno, to je opet ni.
rešen problem. Hoću ovaj isti izraz da predstavim, znači ovo bi bilo ni. Hoću taj isti izraz da predstavim preko nili. Sad će da mi smeta ovaj put ovde. Reći ću x1 plus x2 x3, dva put nadvučeno, to je nili. Znači imamo ovo plus ovaj blok, jednom nadvučeno, eto ga nili, drugi put nadvučeno, samo dodatni negator. Što je jednako, pa sad ova dvojica, znači bit će to x1 plus, pa ovu dvojicu nadvučemo dva put, x2, x3, dva put nadvučeni, pa je sve to inače dva put nadvučeno. I ta dvojica, x2, x3, dva put nadvučena, primenit ćemo demorgana i taj demorgan će da razbije ovu unutrašnju nadlaku na dve, a operacija između njih dvojice će da se pretvori u plus, znači bit će x1 plus, pa ova unutrašnja skroz do njih se cepa, a njihova operacija se menja. X2 iscepana, a ova druga iznad njih ostaje cela i ona ih povezuje u celinu. I ove dve koje već postoje. I to sad deluje kao šuma od nadlačenja, u suštini je samo ponavljanje jednog istog obrasca. I evo ga, ovo x2 nadvučeno i x3 nadvučeno u sprezi sa njihovom ličnom zajedničkom nadlakom, to je jedan nili, a ovaj ceo blok, odnosno blok koji se sastoji od jedne promenljive, samo x1 plus ovaj ceo blok i njihova zajednička crta, ova što je odmah do njih, to je sledeći nili, i na kraju ova skroz gornja crta, dodatni negator i rešen problem. Pa da bi ubrzao malo ovaj video, mada sam planirao ovo da snimim korak po korak i snimit ću, ali za sad da bi ubrzao video, ovo je papir koji sam pripremio da ne bi nešto dok radim zadatak, da ne bi pravio greške, pa da ne bi brljao sa onim korektorom. Evo, izbrljao sam ga ovde, izbrljao sam ga ovde i izbrljao sam ga na još jedno mesto koje trenutno ne mogu da vidim. Ovde, evo ga kod x4. Umesto da ga sad radim korak po korak, on je zapravo isto ovo što se, je bilo u prethodnim primjerima. Samo je malo složeniji primjer, ali bukvalno ništa više nema nego što ima onaj. Znači imamo neki DNF, za KNF je isto uzgred, potpuno ista logika, znači dva put ćemo da nadvučemo, pa ako je zbir puta zbir, ako nam treba ni kolo, super, taj puta nam završava posao, nećemo da radimo demorgana, ali po zbirovima, zbirove kad nadvučemo po dva puta, onda ćemo da radimo demorgana u njima da bi taj plus pretvorili u puta i tako dalje. Znači, evo gledamo jedan KNF, tri proizvoda koje se sabiraju, dva put nadvučem, dobijem pluseve, odradim demorgana, dobit ću puta. Znači, demorgan ne važi samo za dva, važi i za koliko god ih imamo, između njih će operacija da se promene kad se crta njihova zajednička i stepana pojedinačna. Dobio sam ovo. I to je super za troulazno nikolo, međutim za dvoulazno mi sreću kvari. Tako da sam podelio na jedan blok i drugi blok. Svejedno gde delim, znači uzeo sam 2 prema 1, mogu sam 1 prema 2, nebitno. Pa sad prvi blok, ok, ovo je zadnji stepen kola, taj kompletan levi blok ulazi u jednu, kompletan desni blok ulazi u drugu i tu je kraj. Pa da sad idemo u rekvers da razvaljujemo blokove, blok po blok. Prvi blok su ova dvojica i ova trojica, koja imaju čisto množenje između sebe. Pošto nama treba ni, treba nam negirano množenje, dva puta ih nadvučemo i ok, taj jedan njegov blok puta drugi blok i ova nadlaka što je do njih čine jedno ni kolo, a ova gornja nadlaka, sam pokazao, dodaje još jedno ne kolo i to što izlazi odatle, to je taj blok 1 i taj blok 1 ide u gornju ulaz, u gornju nogu ovog poslednjeg ni kola. Sad sam taj blok 1 rascepao na blokove 1, 1, 1, 2, pa da razbijemo njih. Sad 1, 1, to su x1 puta x2 zajedno nadvučeno. Tu nema šta da se razbija, to je čisto direktno ni kolo. X kes dolazi gore, x2 dole i to stiže na gornju nogu ovoga. Pa sad ovaj desni 1, 2. 1, 2, njih trojica, pa ih grupišem dvojica 2 pa 1. Pa zajedno, oni su već zajedno nadvučeni. Ok, u gornju nogu ulazi
ovaj blok x1 puta x3 nadvučeno, a u donju nogu ulazi čista x4. To sad ide u donju nogu ovoga. E sad još ovu gornju nogu, pošto dolu ulazi x4, rešeno, ali gornju nogu, to je ovaj blok, moramo da razbijemo dalje. Znači 1, 2, 1 razbijam. Evo ga 1, 2, 1, to je x1 puta x3 nadvučeno, pa ga dva put nadvučem. Oni ovde nemaju svoju ličnu nadlaku, oni su samo ispod zadnjičke. Nadvučem dva put donja nadlaka, ono što je bliže njima, i operacija nam daje ni kolo. Znači to je ni kolo u koje ulazi x1 i x3 nadvučeno, pa je ono još negirano. Znači x3 je negirana, ona ulazi ovde, a gore ulazi nenegirano, čisto x1. Pa to sad ide u negator, zato što je negator je za, evo, obeležio sam, negator je za ovu gornju crtu. I to nam hrani gornju nogu ovog kola. To je ovo, znači. I time smo mi razbucali ceo prvi blok. Ceo ovaj prvi blok, znači, koji čini ova dvojica, jel, ova dvojica. Ceo prvi blok smo razbucali pod blok, pa razbucali pod pod blok, pa pod blok, dok nismo došli do situacije da nam ulaze samo gole, čiste, promenljive, a ne izrazi. Nadvučena promenljiva, kaže, nije izraz. Nadvučena promenljiva, nadvučena promenljiva, dodamo negator. Bitno da nisu izrazi. Time rešili smo ceo blok 1. Blok 2. Kec nadvučena, dvojka čista, trojka nadvučena, četvorka nadvučena, razbijamo na dva bloka. Znači, evo je ona situacija, praktično onaj algoritam, algoritam, nije algoritam, nego je, kako da ga nazovem, nije ni po definiciji, nego tako se, ajde neka bude algoritam. Znači, razbucamo ga na dva. Naravno, opet kažem, razbucavanje može da bude 1 pa 3, nebitno, mislim da je najoptimalnije 2, pa ćemo ta dva svaki za sebe, ovde bi trojku, onda da je 1 pa 3, onda bi tri komada razbijali opet na 1 pa 2. 2 i 2, blok 2 i 1, blok 2 i 2, ulaze u ni kolo, i sad da razbijemo svaki od blokova, 2 i 1, to je x1 nadvučeno x2, ali čisti su, nemaju svoju ličnu nadlaku, ok, nadlačim ih dva put, operacija između njih, plus ova bliža nadlaka čine ni kolo, a gornja nadlaka negator. Blok 2 potpuno isto, x3 nadvučeno, x4 nadvučeno, dva put nadvučem, x4 ulazi na komplementirana, x3 komplementirana, i njih dve plus operacija plus zajednička crta nam daju ni kolo, i gornja ova preostala crta negator, i to je sad vezano sve na ovaj ni blok. Ni blok nam čini u stvari celu dvojku, i ta cela dvojka je vezana na celo kolo. Ovo je ovo što sam sve uradio za blok 1, to sam nacrtao ovde. Znači, blok 1 nam izgleda ovako, a blok 2 nam izgleda tako što imamo ovo, pa njih dvojica idu u ovo, i to ide na ovo. To čak možda mogu i da nekako zguram ovde. Znači, bit će nam ovde x1 nadvučeno, ovo je x2, njih dvojica u ni, pa u ne. I ovde će da bude sad ovo x1, to bi trebalo da uradimo ovako. Znači, x1 čisto da nam kreće, pa se komplementira, pa evo, znači ovde će da bude, evo da ispoštujem to. Znači, ovde će da bude x3 čisto, x4 čisto, pa se oni komplementiraju, pa njih dvojica idu u ne, to jest u ni pa u ne. Znači, njih dvojica u ni pa u ne. Ova dvojica idu u ni pa u ne. Pa sve to nam ide u ovo. Ni, i to nam se kači ovde. I evo ga celokupno kolo. E sad bi trebalo da napravimo one vertikale, i svaka vertikala da ima svoju negiranu vertikalu, i onda da ih povezujemo lepo. Ako je ovde komplementirano, onda ćemo ovo da zakačimo direktno na komplementiranu granu. Ili pak čiste grane, a da komplemente ove negatore da stavljamo gde nam trebaju, to je već stvar našeg izbora. I ovako se otprilike, to jest ne otprilike, nego totalno rešava jedna normalna funkcija da bude predstavljena preko ni kola. Preko nili kola opet ćemo da krenemo da nadvučemo dva put, samo što nećemo da radimo demorgane, jer nam plusevi odgovaraju, itd., itd. Znači, koje su sad varijante? Varijante je da funkcija data u DNF-u
bude predstavljena ni kolima, to je ovo. Pa DNF da bude predstavljen nili kolima, pa KNF sa ni, KNF sa nili. To sad deluje kao četiri neke varijante koje sad svaka treba da se zna, svaka treba da se uči, ne treba ni jedno da se uči. Svi principi koji su ovde dati važe u bilo kojoj od tih situacija, nego sam ih čisto nabrojao šta može da se desi, možda nisam ni trebao da ih nabrajam. Znači, nebitno je koja je forma, nebitno je koja je forma, nebitno je šta nam treba od kola. To što nam treba od kola, strateški idemo prema tome. Dobili smo neku formu, trebaju nam nili kola. Jel nam trebaju nili kola? Molim. Šta je nili? Nili je nešto plus nešto jednom nadvučeno. Koristimo strategije da postignemo, da izvučemo da u tom izrazu bude nešto plus nešto zajedno jednom nadvučeno. Iz ovog izraza možemo da kažemo to bi bilo ok, ova dvojica kao jedan blok plus ovaj blok jednom nadvučeno, eto nam je nili situacija. Pa ćemo dalje da primenjujemo De Morgana na ove proizvode, pa ćemo te proizvode da grupišemo ako su dvoulazna kola da budu po dva ulaza i tako dalje. Znači potpuno je svejedno u kojoj smo formi dobili funkciju, potpuno je svejedno koje nam se od ova dva kola traže, ovi principi važe potpuno isto u svim situacijama.